Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu rapid partiju na 10 minuta. Crne figure. Hajde igraću... Šta ću igrati? Hajde igraću skakač F6. I D5. Probam malo da menjamo ove stvari. Prešli smo sad u odbijen damin gambit. Igraću ovdje lovac C7 i recimo rokadu. Možda i C6. I recimo uzmemo ovako. Možda A6, nisam siguran da je to dobro, ali... I možda ovako ovdje. Možda mogu topat tu sa idejom skakač F8 pa skakač G6. To... Ovo je za sad branjeno. Hajmo ovdje. I sad mi je to ideja. To ima u nekom, mislim, odbijenom daminom gambitu, mada ovo baš nije odbijeni damin gambit. Tu će doći. Možda hoće ovo da izmenja. Ne znam. Možda mogu to i dozvoliti. H6 neće da igram. Igraću B5. Pa ako uzme, neko uzme. Možda mogu i ovo. Tu. Možda tu. Dobro, to ću da uzmem. I sad recimo mogu tu da igram. I da kažem sada, ok. Recimo tu, teram damu, može dama na C2. Tu će dama, ok. Šta sad igrati? Hajde recimo top ovdje. Onda možda mogu i ovako. Dobro. Ništa. Da, to je malecni problem, da tako kažemo. Hajde tu. Dama tu. Možda mogu i H5. Tu. Ovo je interesantno, zato što sad imam možda i top D3. Jer ovdje dole ne može da da šah. Top D3. Hajde odmah. Moram samo negdje što pre napraviti lufta za kralja. Možda i ne moram žuriti previše sa time, ali... Aha.
možda tu sprečavam i neko F5 u budućnosti, jer ovo je možda nezgodno da negde F5 otvore se te linije. Sad ovo baš nisam želeo. Gde ćemo ovde? Ovde verovatno. Može da vrati. Ali neće. Nije to stil mog protivnika, očigledno. Sad ako uzme ovo, verovatno je i top d2 prilično nezgodno. Tu. Ajmo ovde. Znam. Hajde tu. Ko bih došao tu? Onda možda u nekom momentu mogu čak i dati ovo, jer onda će ovo čudo da kompenzuje to možda, ili tu, ne znam kako ko to izgledalo. Kralj G7 je vjerojatno pametno da odigram ako, ako budem imao neki, da više ne razmišljam o ovom šahu. Sad ovde naravno ne sme nazad, jer ovo je kraj šaha. Tu. Tu mi deluje sad ovo okej, kralj G7. I recimo tu. Tu čak. Interesantno. Šta je sa damom tu? Šta tu može? Nisam najsigurniji, može da damu spusti tu. Šta je sa topom tu? Lovac C6 ne bi trebalo da je loše, jer onda ne razmišljam više o ovome. Dama C4, recimo kad bih i ovo čak izmenjao i da dođe tu. Praćeno s ovim C3 i kralja 2, mislim da je to loše. Ovo možda može pasti, ali... O, ne znam. Recimo da ja i ovo fiksiram, da ne može više ni tu da igra. Koliko to može biti loše? Ne bih rekao da je loše. Tu. Zanimljivo. Sad na dama C4.
top C2. Damo C4, top C2. Šta je sa top B3? Top B3. Ne znam. Damo C4, top C2. Šta je sa ovim? Hajde ovdje. Jer sad tu imam i neko dama D3, ako ništa drugo. Ovo mi djeluje da pada pešak, mada pada možda i moj, ali nisam siguran. Znači dama d3, dama jede d3, top jede d3, ovaj visi, ako top tu, lovac tu. Hajde vidimo. Malo jedno nezgodno sa dama c7, ali verovatno mogu se vratim ovdje. Pa da onda drugo smislim, mada nemam baš pretjerano mnogo vremena. Mada i ovo je zanimljivo. Dama c7, lovac tu. Jer onda mogu možda lovac i tu. Tu. Pitanje je gdje će da se pomeri, sa koje igram lovca tu? Koji je trik? Ajde vidim koji je trik. Prijetnja je ova, mora da uzme, sad ja uzmem i ovo visi. I ne može da ga brani to koliko ja vidim. Sa ovoliko malo vremena ovo nije lako dobiti, ali pokušat ću da ću sve od sebe. To moram uzeti, ja mislim. Sad, A3 je, mislim, lep potez. Jer ako uzme ovo, ja uzmem ovo. Deluje da je toliko jednostavno. Da, ovo ide. Sad ovdje s idejom tu. Ovdje kralj ne smije da priđe, ako priđe tu ja igram ovdje. I to bi trebalo da je gotovo. Da, hajde vidimo game review. Sasvim solidno, pogotovo što igram otvaranje koje inače ne igram. Nekad sam igrao ovako nešto, ali ovo nije najbolje, ovo je vjerojatno ne E4, ali G4 čak, da.
Ovdje crni je nešto bolji. Ali... Ovo, što sam mogao? To podma D3, da ima smisla. Najbolje je top 2. H5, top D1, dama D3. Ovo sam lepo našao. Uzimanje čak pešakom je bolje. Da, ima nekog smisla, zato što ovaj ne može tu, ako dođe tu možda mogu... Da, teško mi je bilo vidjeti. Ovo mi je nekako delovalo sigurnije. Ovo nije najbolje. Šta je najbolje? Najbolje je da igra ovdje i da praktično pusti ovog pešaka. Ali praktično i tu, onako, to mi je delovalo najsigurnije. Ovo sad, problematično, jel? Ali eto, ovdje je sad zaista gotovo. Ništa, toliko za ovaj video snimak.